Zdravo svima, ja sam Emel, a vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Da, u budućnosti se plašim da ću biti izložen na način na koji ne želim, zato što sam bukvalno izložen svemu. I eto. Pa ne bih volio da se vezuje moj privatni život toliko. Volio bih da to ostane onako samo posao tu, privatni život tu i to je to, ništa nije između. Evo prvo Whatsapp. Prva tri su Elma Sinanović, Danijela Alibabić i moj drug producent Nemanja Mihajlović. Pa ja search, right? Gorenje, sokovnik, ananas, tekstovi Šako Polumenta Kidame i dolje AliExpress još. Moje crush iz takmičenja je ispala nažalost, ali nećete saznat ko je. Što su ostali? Pa niko. Od ovih što su ostali niko, baš stvarno niko. Rekao bi da je neko, ali nije niko. Našao sam se u mnogim situacijama i jedina stvar koju sam izvukao iz svega toga jeste da svoj ponos i svoj obraz ne bih dao ni za što. Ne bih rizikovao da izgubim svoj ponos i obraz. Svi iz takmičenja su mi generalno konkurencija, ali eto, ako bih morao da izdvojim, to bi bile Amne i Natali. Apsolutno smatram da treba da se uvede cancel kultura kod nas. Smatram da treba svako da vodi računa o tome šta priča i kako izlaže svoje mišljenje, pogotovo na društvenim mrežama, jer javne ličnosti koje su izložene svemu baš moraju da vode računa o tome i mislim da treba da se uvede. Hot ID. Ovo je bio moj Hot ID, a mi se vidimo u nekoj sljedećih emisija. Do tad lajkujte, šerujte i subscribeujte.